čovjek nema košnicu, sve ide tako, da. Sve ide ne vidi kao što tako. Mislim, veoma čudno, pričat ćemo, dobro, čudno. Okej, mnogo nam je drago da si tu. I meni je drago. Super izgledaš. Naredni gost? Naredni gost kaže ovako. Sestrić je jednog od najvećih italijanskih bosova koje pamti istoriju. 11 godina je proveo u Italiji, a u Beogradu je poslovao kao investitor. Njegova najveća ljubav je trenutno u realitiju i zbog nje odlučio je da se oproba u najgledanijem cirkusu na Balkanu i na taj način u tom trenutku pružio je podršku. Kako se sada gledaju, to jest kako gledaju na njeno učešće i zašto je njegova čestitka izostala, pitamo bivšeg zadrugara Jovana Popovića. Dobro večer, dobro večer. Jovane Popoviću, čao, tuti, manđare, mozzarella i to otprilike to što ja znam. Ja znam kekaco voj, to me drug prvo naučio iz Italije. Da. Šta znate? Kekaco voj. A on, samo. Kekaco voj. Non parlamo brute parole. Kako si, Joco Kralju, dobrodošao? Super, evo, super sam. Nije izostala moja novogodišnja čestitka, nego je čerka Marinina pogrešno dalje adresirala ili šta je. I onda je stigla. Mi smo svi uradili čestitku, tako da... Pa dobro, ja sam se... E, dešava se. Kako si, Joco, kako živi? Ja sam te malo pre sam te pitao, interesuje me da li ćeš reći i da li ćeš biti iskren, da li ćeš reći istu stvar kao što si meni rekao. Kako ti je bez drage? Pa dobro, tu i tamo. Vidi ga kako izgleda sada. Navikao sam na nju, malo mi je teško. Kao skrhan muškarac, a malo prije meni vam u kafiću govorimo komo dajme, druže, neka glasaju, samo neko ostaneš. Samo da pitam jedno, molim te, samo da pitam nešto. Prošli put kad sam gostovao, ko je panda, a ko je kenda? Ko ti je ovaj? Jel ovo namještano? Skrivena kamera? Ne, znaš zašto što sam oslovljavao sam ga bio. Oznao, kao deset jednom kaže, to ti je rekao panda. Ovo je Bane Čolak, ja sam Bora Santana. Ti si uradio amneziji, Jovane. Jovane, ti si uradio amneziji, a što se tiče panda i kendija, oni se ovdje ne spominju. Šta li se? Ovo je panda, ja sam kendi. E, super. Jednostavno. A on je preimenovan u kendi sad. Ne, prošli put kad sam dolazio, znaš, ja mu kamo kaže, to ti je rekao, kaže ovaj kenda. Nisihire se, mi smo to u fazonu stariji čovjek. Da. Kako si, oto si dobro, bez zezve? Super, vrate, super sam. Super, malo mi je, nije mi je sve jedno bez žene i to, naviko sam na nju. Dobro i praznici, to je ono... Ali sam se iskupio, poslao sam joj jedan od najskupnijih poklona u Zadruzi. To je tamo, najskupniji poklon tamo je, neću za malo ne kažem, nismo predstavili. Ja sam poslao briljanski prsten i briljanske minđuše. Treba se cigare, to je tamo najskupniji poklon, kralje moj. Kako to, koga to mi se sve. Joco, jel priželjkuješ da izađe ili da ostane još? Pa pravo ti kažem, malo zbog zdravstvenog problema priželjkujem da izađe. Jer ona, jedan bubreg nema, drugi je izgubio funkciju 2%, svaki stres može da bude katastrofa. Iskreno, sad, kako Bog da. Dobro, ali ti si uglavnom zadovoljan njenim učešćem do sad i sve to? Pa jesam, ponašao se korektno. Malo je ona, malo je kukala. Ja sam je rekao dok sam bio unutra, nisi ušla u klub književnika. Ušla si tu gde jesi, sad se snađi i to je to. Dobro, imala je ona neke situacije i neke rasove sa sukobe, sa zadrugarima? Pa dobro, moraš, tamo si na tom mestu, to je tako mesto. Misliš da jednostavno morala se odbrani da je došlo do toga, da to njoj nije? Šta re, ako ćutiš ima da te raskomadaju. Dobro. Ti si ovdje ulozi bivšeg zadrugara večeras, tako da u komentari se ćeš, mislim, kako vidiš, kako gledaš, šta ti se čini, šta misliš, slobodno iz duše i srca. I po nekom svom ličnom nahođenju, nećemo mi ništa te instruiramo. I još jednu gošću da predstavimo. Kendi, ajde ti nastavi, pošto ja... Ti bi da odmoriš. Ma da. Opa, evo ovako. Ogromna biografija, dakle nema šta sve ne piše ovdje.